Možemo neke gricke da ponesemo, nešto da jedemo s put. Ma kakve gricke bre, ima sandvič, ali sam ti napravio sandvič, ali imaš sandvič, imaš i paradajziće da ponesemo. Sat vremena smo trebali do kraja. Gde mi je te kasnimo, kasnimo, znači požurimo. Evo idem. Mogu bi da mi pomogneš da ubacim ovu kvala? A mora sve ovde pozadi, znači ne mogu da se pomerim, brate. Mora, u gepeku su lubenice i paradajz, znači ćuti tu. O dete, ništa mu ne odgovara. Dobro si pa i pošao. Jao, što je lepo more, mi je tad izađe da vidiš more. Uf, kako je lepo. Jao, ko me terao da krenem snima, jao.